Dečijim likovnim radovima ukrašeno je šetalište na keju u blizini dečijeg dispanzera. Na izložbi na otvorenom, dečija zapažanja o našem kulturnom nasleđu. Radovi su nastali na likovnoj radionici organizovanoj minulog vikenda na Kaleu kao jedna od aktivnosti projekta Pomozi mi dobri svete da postanem srećno dete, podržanog u sklopu ovogodišnjeg lokalnog plana akcije za decu Pirota. Bilo je baš zanimljivo, a ja sam trtala neki ćilim pirotski. Ovde je baš lepo i ja sam crtala čupove. Radionica je bila ispred kod gradića i bilo je baš lepo na otvorenom. Ja mnogo volim da crtam, a za ovu radionicu sam izabrao da crtam šaru pirotskog ćilima. Mi smo ovde na Kaleu u gradiću bili da crtamo i bilo nas je preko 10 otprilike. Ovde je bilo baš zanimljivo na izložbi i radovi su svi mnogo lepi. Deca su na papir prenela ono što su videla prilikom obilaska ustanova kulture u gradu. Mi smo tokom ovog projekta obilazili sve ustanove kulture, družili se, upoznali se sa svim aktivnostima i želimo na taj način da se i deca uključe sutra u rad svih kulturnih ustanova u gradu. Veoma smo zadovoljni reakcijom dece. Prošli smo sa njima kroz sve ustanove kulture i verujte da je, čini mi se, malo vremena bilo da im pokažemo sve ono što smo hteli, pa su zato u planu i neke druge aktivnosti kasnije sa decom možda starijeg uzrasta. U ove prve aktivnosti Udruženja Milica bili su uključeni učenici 3. razreda osnovne škole Vuk Karadžić. Učenici 3. 3 ove škole izradili su zajedno sa svojom učiteljicom i kućice za ptice, koje su također postavljene na keju kao deo zajedničkog projekta Udruženja i škole.